Tu do Virgena, meto. Ole, kada Njeli Bihovi dobiju aplauz, to znači da imaju dobrog Biha vodača. Možemo li pozdraviti jednim aplauzom da graditi Ivana Šakića i njegovu aferu na publiku? Zaslužuje to, videli ste, bilo je kratko ali slatko. Treći par će biti braća Župić sa svojim Zdečom i Mateo Grabovac sa svojom strugom. Dok oni odluče ko će biti bolji, ko će biti jači, neka budu uz Mikove obitelj Doljanin i tri Vlaja. A Enis Jukić sve odlučio, sve pripremio. Stadion Bori ključ. Kasnije ćemo o tome malo. Oh,